Pozdrav dragi pratitelji, dobrodošli u još jedan moj video. Sada ću vam pričati o mladom krompiru. Da li ste znali koja su sve ljekovita svojstva mladog krompira? Reguliše stolicu, čuva kosti, smanjuje tjelesnu težinu, a samo ako se ovako koristi. Ukoliko uklonimo rafinisano suncokretovo ulje prilikom pripremanja, ovo povrće može biti veoma zdrav izvor hranjivih materija koji ima malo kalorija, a bogat je vlaknima koji nude zaštitu protiv kardiovaskularnih bolesti i raka. Svi obožavamo krompir, jel tako? On je veoma popularan izvor hrane, ali nažalost većina ljudi ga jede u obliku masnog pomfrita ili čipsa. Evo ovako pripremljen krompir, ako se jede prečesto i u velikim količinama, može doprinijeti raznim zdravstvenim problemima. Ali ukoliko uklonimo rafinisano suncokretovo ulje prilikom pripremanja, ovo povrće može biti veoma zdrav izvor hranjivih materija koji ima malo kalorija, a bogat je vlaknima koji nude zaštitu kardiovaskularnih bolesti i raka. Vlakna, kalijum, vitamin C, vitamin B6 podržavaju zdravlje srca. Krompir sadrži značajne količine vlakana koje pomažu da se smanji ukupna količina lošeg holesterola u krvi. Kolin je bitan hranjivi sastojak koji se može naći u mladom krompiru. Pomaže kod sna, pokreće mišiće i pomaže pri učenju i pamćenju. Pored toga pomaže i da se održi struktura celularne membrane. Pomaže u prenosu nervnih impulsa i asistira u apsorpciji masti, ali smanjuje hronična zapaljenja.